Točno. Da. Idemo na drugi naslov. Kaže, ipak su imali nešto više od prijateljstva. Janjuš stao u zaštitu Teodore, sve bacio u rebus, odgovorom o odnosu sa Milicom Veličkovićeva otkrila šta joj je Helena Fox pričala o košarkašu. Ovde se stvorilo jedno vrzino kolo, opšta pometnja, afteri, afere, ko je s kim bio napolju. Sad Janjuš napada Milicu Veličković da je namerno pomenula Helenu. Znamo da je tu Aneli koja je ljubomorna, pa opet tu je i njegova spolja emotivna partnerka. Svašta nešto se raščivijalo ovih dana, svašta nešto se pominje Majo. Da li je Janjuš zaista tako, hajde, najblaže ću to okarakterisati, pa ne valjao napad. Yes, da li on yes. zapravo zna sve ove žene ili one kroz njega sigurno. Prave neku priču? O čemu se tu radi? A sigurno, on je šmeker i on jako dobro zna da uživa u... Za mene voleti žene nije porok. Mm-hmm. E, to što je on neodgovoran suprug, to je druga stvar. Ali meni je Janjuš, vi sad komentarišemo reality. Janjuš mi je što se reality tiče odlična uloga i da je samo malo disciplinovaniji, ali ne bolji nego da još luđi, ali disciplinovaniji u smislu da ne pobegne mesec dana pred kraj i da može da izdrži, veruj mi da bi on i Miki Skupinova odavno bili pobednici u nekoj sezoni, jer Janjuš je, ja privatno znam da Janjuša ozbiljno vole deca na polju, vole ga ljudi. On je dobar lik, ima dobru dušu i zaista je fenomenalan. E to sad što je slab na lepe devojke, pa to nije porok. On je sad slobodan, nije u braku i može da bira. I sigurna sam da je bio sa svima njima, a sigurna sam da recimo sad ta Aneli nije zaljubljena u njega, recimo, nego da se to sve glumi zbog kamera. Njima svima treba kadar, a koji kadar je najbolji? Pa najbolji je uz Janjuš. I onda on tako pravi priču, ali dobro, on za razliku od cara, za razliku od Zole, bebice, on je visok, krupan, lepo izgleda i on i priliči da ima, da zavrti priču, da puno devojaka bude oko njega, kao što meni je najdraža bila njegova ljubav sa Majom Marinković. Ja te klipove kad okačem na Instagram, ja se smijem danima. Te Maša njihove izjave. Kako? Maša i Med. Ma ja ih obožao. Znači, i zato ti kažem, Janjuš uopšte to ništa nije izmišljeno. On zavrti priču i njemu uopšte ne smeta da... Zašto bi čovjek bio samo u realitiju ako može da bude sa 4 devojke, sa 5 devojaka? Pa znaš koliko je dosadno? Jedan dan traje kao godina. Reality je gori od zatvora. Pa sasvim je normalno. Ako imaš glupe devojke koje će to uraditi zarad kadra, ali one nisu glupe samo u realitiju. One su takve i privatno. One su napolju takve. To je kućno vaspitanje. I ako imaš takve devojke, što bi on spavao sam? Drugo, što bi on uopšte bio u ozbiljnoj vezi sa bilo kojom od njih, kada može da ima sve njih zajedno. Ti ne daješ ni malo prostora da se, na primjer, Aneli možda iskreno zaljubila u Janjuš? Pa, znaš šta, i da se ona zaljubila u Janjuša, poznavajući Janjuša, onda se nesretno zaljubila. Može samo da islomi srce. Maju. Jedina koja je umela da izađe na kraj sa Janjušem je Maja. Ali pazi, on stvarno kao da je bio mađijan. Meni su najslađe Janjuševe izjave kada kaže, ja uopšte ne znam šta mi je bilo da ja budem sa Majom. Ali pazi, ali on je stvarno bio zaljubljen. I to je bila velika ljubav. I sad, meni je bilo koja sledeća ljubav sa Aneli ili bilo kojom, spram njegove fatalne veze sa Majom, sve mi je to smešno. Verujem ja, možda se Aneli zaista zaljubila, ali mislim da je Janjuš pregoreo, on ti je sad veteran reality, a on sada da se zaljubi više neće nikad, verujem. Idemo na treći naslov da vidimo kako će Maja komentarisati iduću situaciju u Eliti. Evo nam ga opet Janjuš. Nisam sigurna 100%. Evo, vidiš. Aneli strepi da je ožiljak na Jaškovom srcu zvani Maja Marinković nije izbledao. On pokušavao da je ubedi suprotno, garu niko ne može da zameni. Kao da si vidovita, Maju. Eto, vidiš, Aneli zaista ima sumnje koje si ti malo prepomenula. Ja ti kažem, Janjuš je uvek bio zaljubljen i voli lepe devojke. Maja odlično izgleda. I ona je jedina umela njega da smiri i verovatno su se oni i odgovarali jedno drugom i jedino što su bili oboje previše ljubomorni i zato nisu funkcionisali, ali meni su oni bili super par. Čekaj, Janjuš je ljubomoran. Sad smo videli da je Aneli ozbiljno ljubomorna. Zamisli sad hipotetički na vrata Bele kuće pokuca Maja. Šta će onda da se dogodi? To jedva čekam. Maja, to bi bio reality. E, ja bi to gledala od ujutru do uveče.
Znači, Majo, gde god uđe, mrdne repom i napravi haos. Televisa present. Eto, pa to je reality, to je fora, jer ljudi, takve su priče na polju, evo, Mala Maja, ja je zove Mala Maja, jer može dete da mi bude, i evo, sad smo se čule pre ulaska u reality, trebalo je da uđe, i otišli u Rim, i čule smo se i videle, preslatka je, i ja je pričam par puta, ne možeš joj dati savete, ona je i pametna, i zna kako da se ponaša, ali ona ima takav temperament, i ona voli da se sve vrti oko nje. I zaista, sedali smo u jednom delu grada u restoranu, i zaista svi momci, mislim, prosto se svi okreću za njom. Ona zaista lepo izgleda uživo, ne možeš, svi vole lepe devojke. Tako je. Tako da ona sad kad bi ušla u reality, evo recimo sve ove devojke unutra mi nisu lepe kao Maja. Prosto nisu na njenom nivou. A ona je za svo ovo vreme postala i reality igrač. I ona voli da uđe u priču samo da bi rastavila Janjuša i Anelinju. A da bi se osvetila Janjušu što je patila. I meni je to zabavno. Meni je to super. Znači, ja bih sve sad ubacila tamo. Ja i Maju i da spava krevet pored Aneli, da bude Maja između Aneli i Janjuša u krevetu. Neki zadatak da bude. Zadatak, da. Da spavaju zajedno njih troje u krevetu. Vezani lisicama. Na tajnom ostrvu. Na tajnom ostrvu. Na tajnom ostrvu Janjuš sa njih dve. Aneli će umreti. Probaće da iskopa oči Maja. Maja nije uopšte naivna. Tako da Maja će praviti haos, veruj. Pa vidjet ćemo ako se desi da Maja uđe, čuli smo tvoje prognoze, pa ćemo vidjeti da li će se tako sve odigrati. Da ti kažem, ona ako bude odlučila da upropasti tu vezu, ona će to uraditi. E, ako bude htjela da ima gard i da kazni Janjuša da ne bude s njim, onda neće biti. Prema tome, sve zavisi od nje, jer Janjuš je i dalje slab na nju za muškarce, naročito muškarce lakog kalibra kao što su muškarci u realitiju i kao što je recimo Janjuš car. Dakle, govorimo samo o muškarcima u realitiju, ne o našim pravim muškarcima u Srbiji. Dakle, za njih je Maja fatalna i sad Janjušu, njemu je to super, on može da priča posle ti si ovakva, ti si onakva, ali on nju obožava pored sebe u krevetu i njemu je zabavno s njom. Ja mislim da niko ne voli obične, dosadne i normalne devojke. Svi vole zabavne devojke. E sad, to što ona preteruje, ona uopšte nije... Da što ko kažu, Majo, jeste li u vezi s kim možete ili s kim želite? Tako je. Ali vidi, Maja nije uopšte glupa i nije neko ko je nekontrolisan. Maja jako dobro zna šta radi i sve radi zbog kadra, da bi napravila priču zapravo zbog kadra da se sve vrti oko nje. O tome se radi, da je ona zaista alfa devojka, da bude u centru pažnje. Dakle, pričamo o ovome. Ja sve ovo opravdavam jer govorimo o realitiju. I ako si već deo realitija, onda i moraš kada uđeš da zavrtiš priču i moraš da se ponašaš tako da bi kad uđeš skrenula pažnju. U suprotnom, zašto si u realitiju? Da bi ćutao i spavao. Takvi po sistemu eliminacije nisu zabavni ni našoj publici i onda izlaze među prvima. Tako je, kako je, takva su pravila. Idemo mi odmah na idući naslov. Da vidimo šta mi tu imamo. Kaže, kad se budem uverila